Denise Dame otkrila koji zadrugar je ostao dužan za usluge žena. Nastao haos u toku je debata, a zadrugari diskutuju o ravnopravnosti u muško-ženskim odnosima. Voditelj Dragan Marinković Maca dao je reč Franu Pujasu. Ne može to biti isto. Kako može? Uvek će se osuđivati žene za neke stvari više, a muškarci za druge, rekao je Fran. Jel si video kako se žene ne trgaju kad treba da se plaća? Tu se ne bore za ravnopravnost, urlao je Marko. Ovo je teška budaletina, dodala je Zonjićeva. Tu se ne bori i ne treba, rado ću ja da budem Jack. Tu smo mi žrtve, druže moj, nastavio je Osmakčić. Muškarac treba uvek da plati, žena je dala sve u svoj izgled i grudi. Kako drugačije da pokaže da je muško? Ja sam već platila, ti si verovatno ostao dužan, dodala je Denise. Muškarci muške poslove, ženi ženske. Zamisli žene spreme, puše cigarete i još ti kažu operi suđe, rekao je Krle. Razumem Mensura i slažem se sa tobom. Kad se izgubilo međusobno poštovanje, izgubila se i uloga. Došla su moderna vremena, kad je žena dobila priliku da bude emancipovana, trebala bi da donese da ima stavi da se ne takmiči sa muškarcima, pričala je Tanja. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.